Dobroveče svima i hvala vam što ste došli u ovako velikom broju. Počinjemo, ja bih molila nadzorni odbor Evu i Ružu da podele svakom po jedan broj. Broj sačuvajte i posle ćemo se igrati malo. A sada reč dajem Dušici. Dobroveče, čast mi je što mogu da vas pozdravim, da vam poželim dobrodošlicu na novogodišnjem koktelu, da vam poželim da još dugo budete zdrave i lepe i da se okupljamo još u većem broju. Hvala vam. Ja imam običaj da počnem sa nečim malo, da se razgalimo, pa ću da vam ispričam da li je anegdota ili je vic, kako god primite, meni će biti drago. Kaže, živeli baka i deka dugo, dočekali neke lepe godine i deka ode prvi. Posle neku godinu za njim ode i baka i nađu se gore u tom rajskom vrtu i ruku pod ruku šetaju. Ptičice pevaju, anđelčići oko njih lete, mašu krilima, leptirići sleću na glavu i oni tako uživaju i odjednom se deda onako okrene i što bi kod nas u Banatu rekli, odala mi baku. Baka onako u čudu kaže, pa šta je sad ovo, pa ti me nisi u životu ni preko pogledao, a ne ovako. E, kaže, eto ti te tvoje zdrave ishrane. Mogli smo ovde doći pre 30 godina. Samo da ne bude tamo gore, eto Nado, Nale i Zvonko, eto vaše plivanje, mogli smo tamo stići i mnogo, mnogo ranije. U jesen se događaju mnoge lepe stvari. Neko se ženi, skuplja plodove, a ono što većina baka zna, dosta prvaka kreće u školu. Tako je u jednom gradu jedna mlada učiteljica te jeseni primila jedno odelenje prvaka. To je mahom bilo muško odelenje, u tom smislu da je brojalo više dečaka nego devojčica. Vi znate da ta deca prolaze neke testove i pre nego što se upišu, a posle ih nekako prate i putem tog testiranja procenuju neke njihove sposobnosti. Na neku, eto, žalost, u tom trenutku ekipa stručnjaka vodeći tu decu procenila je da ta mlada učiteljica nije baš dobila neko posebno odelenje. Dečaci su bili dosta nemotivisani, bez ambicije, došli su s jednim skromnim znanjem u tu školu, a nisu pokazivali ni interesovanje da nešto više nauče. Sve se to svodilo na odmore i na šutanje lopte. I procena je bila da od tog razreda, odnosno od tih dečaka, u životu se ne može Bog zna šta očekivati. Naravno, završili su oni četvrti razred, posle ih je, što kaže učiteljica, prepustila na dalje školovanje, ali ta ekipa stručnjaka rešila je da proprati to odelenje i da proprati te tada dečake, a posle već mladiće, a posle već i svršene ljude. I posle jedno 35 godina potraže oni te momke. Za pravo čudo, to je bila jedna vrlo uspešna grupa ljudi. Jedan je bio direktor škole,
jedan je imao pokrenut svoj biznis, jedan je bio poznati trener, jedan je imao puno dece i vrlo lepo su oni imali taj porodični život. Sve u svemu moglo se zaključiti da je to odelenje dalo jedno vrlo uspešne ljude. I sad oni u tim pričama, gde su oni bili, šta su radili, u tim svojim životnim pričama, ti ljudi spominju svoju učiteljicu. U toj životnoj priči, ne znam kad je učiteljica, pa i većina tih dečaka spomene tu učiteljicu u nekoj priči. Reše oni da potraži učiteljicu. Ona je još bila živa, imala je sad ona u 60-a, ovako u najboljim godinama bila kao i mi. I kažu oni da je to bilo odeljenje koje je praćeno, setila se ona. Kaže, da, znam, ali kaže, ja stvarno ne znam šta je bilo sa tim mojim dečacima. Dalje nisam propratila njihov životni put. Pa kaže, znate, većina njih su postali veoma uspešni ljudi. Sledla ramenima i rekla, pa ne znam. Ne znam stvarno šta sam ja to radila. Ali ja vam moram nešto reći. Ja sam te dečake iskreno volela. Pouka. Ovo što Nada, Nale i Zvonko rade, mi znamo da rade iz velike ljubavi. Hvala im, ljubav čini čuda i zato smo mi tako zdrave, lepe i ostaćemo takve dugo. Hvala vam na sve. E sad ću ja da budem Suzana Mančić. I sad nemam zimicu, u stvari ja imam dve zimice. Nale, Zvonko, dođite. Ovde u pomoć. Čujem, Eva, kako ide sa dodelom brojeva? Nisam još počela. Pa ja sam ti rekla još onda da počneš. Evo odavde. Ja ne mogu da počnem ako ti nisi podelila brojeva. Eto, ne, slušaj. Ružo, ti si nacionalni odbor kontrole šir, dobija svako po jedan broj. Nemoj da bude po dva. Godinu u svijetu. Mjesecu. Srce sam ti ja. Imaćemo ove godine tombolu, malo da promenimo. I bit će nekoliko srećnica, ja mislim jedno 8 sam se utrudila da nađem sponzore. Pa dobro čuvajte svoj broj i zapamtite. Ovde stanite. Ja ću prozvati sponzora. Vi znate da smo svake godine ovde. Vlasnik je bivši plivač. Goran će doći posle, to je onaj krupni momak što uvek pliva posle nas. A njegov šef marketinga, ja ga molim da dođe. Nadzorni odbor neka promeša sve brojeve. A gospodin će izvući broj. Šta je nagrada? Evo ovako, šećer i sol, Music and Coffee Shop poklanja doručak za dve osobe u našem lokalu. Tako je. Broj 30. Ko je broj 30, neka izađe. I morate doći ovde i staviti kapu na glavu i stanite ovde pored nadzornog odbora. Hoćete stati tamo pored Ane. Molila predstavnika Spensa, gospodina Dragana Krnetu, da dođe, da nam kaže o kakvom se poklonu radi.
Dragan je inače sportski direktor stručne službe, sportske službe Spensa, i to je onaj što je kriv za ono leti. Tako da vas molim jedan veliki aplauz. Dobro večer svima. Htio bih unapred da vam poželim sretne božićne i novogodišnje praznike, da ostanete zdrave, vesele i da još dugo, dugo godina se kupate tu kod nas na bazenima. Mi smo smislili da vam dodelimo jednu nagradu koja se tiče opet bazena, a to je kada ne možete da stignete ujutro da se kupate sa Nadom, Zvonkom i Naletom, imat ćete mogućnost u januaru i februaru mesecu da u svim redovnim građanskim smenama dođete kad god doćete i da plivate i da uživate. E sada molim te, Dragane, izvuci broj. Srećna dobitnica je broj 40. Pa eto, ko voli da se kupa, pa pogođena nagrada, kapu molim te stavi i stani u red. E sada bi molila Marka, svi znate, da dođe i da vam ispriča priču. Kod Marka ste svi bili. Dobro večer, moje dame. Ja sam taj koji je odgovoran uglavnom za vaša putovanja, koja su bila do sada uglavnom leti, početkom leta. Družimo se već deceniju i po, skoro. Bili smo, samo da podsjetim, i u Tunisu, Turska dva puta, Grčka više puta, Tasos, Kassandra, Hanjoki. Ovog puta planiramo da idemo u Španiju. Malo nešto više posla od 1. do 9. juna, ali prvo da se vratimo na nagradu. Što se tiče tombole, nagrada je za dve osobe. To je malo iznenađenje. Trudimo se da u našoj porodi bude što više izleta u bližoj okolini, da to ne bude naporno, a da ipak se nešto upozna, malo više kulture. Znači, radi se o jednodnevnom izletu koji će se održati 24. februara. Novi Sad, Zrenjanin, Orlovac, Pančevo. Glavni cilj, motiv putovanja je 160 godina rođenja od Uroša Predića. Gde ćemo posjetiti, naravno, u muzeju Zrenjaninu izložbu, gde je dosta njegovih radova iz Narodnog muzeja u Beogradu trenutno. Izložba se i tu završava tamo krajem februara. Tako da, jedno lepo druženje, jednodnevni izlet, pa evo možemo da pristupimo izvlačenju. Prvi broj je... Prvi broj je 35. 35. Kaj izađe prva? Drugi broj, broj 64. Da, ovo, samo da kažem, ovo su znači bile dve nagrade na tomboli. Putovanje se održava 24. februara, ukoliko neko želi. Mogu da kažem, trudimo se da to budu i promotivne cene. Cena tog jednog izleta sa ulaskom u muzej, sa stručnim vodičem ide sa vama, znači nije samo pogledajte slike. U pitanju je Španija, u pitanju je Costa Dorada. To je znači, čuli su verovatno mnogi za Costa Bravu, to je, da kažem, ako idemo drumom, to je pre Barcelone. Smislili smo da taj hotel bude na plaži, da ima bazen, znači ima sve uslove za vaše vežbanje. Tu su Nada i Nale, naravno sa vama. Uključeno je vežbanje svakodnevno na plaži. Jedna naša prijateljica kluba
pravi božanstven nakit od poludragog kamenja. Ja bi molila Vesnju, ona je rešila da jednu ogrlicu pokloni da bude nagrada. Ogrlica od rozen kvarca, ona je autor i ja bi molila gospođu Vesnu Pejčić da dođe i da izvadi ogrlicu. Prelepo je. Jedan aplauz. I ovde. Divne. Vesna, svaku stvar koju uradi, to je unikat. Ja sam videla 4 ogromne kutije, nijedna stvar nije ista. Hvala Vesna velika. I sad izvuci broj. 47. Jao, kome će divno da stoji. Molim vas, stavite kapu i stan turet, prelepo je. To je češki cirkon. Ovako, sad bi molila gospođu Danicu Grubor, člana upravnog odbora, da uzme ono crveno. Izvucite broj. Izmešajte. Koji broj je? Broj 18. Da vidimo ko je. Silverija. Silverija će ceo Božić i Novu godinu da sedi i jede salon bombone. Kila salon bombona, ali u božićnoj noši. Danice, sad smete da otvorite. E sad opet imamo poklon od jedne članice kluba, Jelena Mojić. Pravi tka božanstvene šalove. Pa je želela jedan šal da pokrono i da bude sponsor današnje večeri. Hvala Jelena. Možete, ako hoćete nešto da kažete. Ovaj šal sam napravila. Kad vam je zima, kad završite plivanje, onda se lepo usiskate da vam bude toplo. Pokazat ćemo da prvi. Znači, ručni rad, šal, unikat i izvlačimo broj. Srećne dobitnice, broj 28. Pa evo, baš divno. Raširi da svi vide, pokaže da vidimo. Ni ja nisam videla. Prelepe. Nežne boje i topo. Jako lepe. Super. A, srebrna kapa sad malo drugčija. Bravo. Super, hvala Verika, sponzoru. Pigla sa parom koja dezinfikuje stvari, ne mora očistiti ono, to ste videli, zavese i sve, u obliku bokala. E sad bi molila Beba Botić neka dođe, advokat Botić, da opet sve bude pravno i ispravno. Da bebe izvuče broj srećne dobitnice za peglu. 39. Ko je 39? Bravo. Televizija Novi Sad dobila. Nemojte da ne bude. E sad bi molila gospodina Slobodana Krnetu, prijatelja kluba, koji nam puno pomaže, da dođe ovamo. Sloba je profesor na Fakultetu za sport i turizam. Ja ne mogu da propustim priliku da vas ne pozdravim. Imam tu čast da se družim s vama godinama. I kad sam dolazio ovamo, bio sam ispunjen zadovoljstvom, a moram da ispričam jednu anegdoticu koja mi se desila danas na poslu. Ja sam ponosa se hvalim, imam saradnicu od 27 godina, udata, ima dvoje dece, sve uredno, i kažem ja njoj, večeras idem da se družim sa 100 dama. A ona pita, sa ženom, dete, ali si ti naivna. Hoću da vam poželim sve najbolje i hoću da iskoristim ovu priliku
da dobro zdravlje, puno sreće poželim mom dugogodišnjem saradniku Nadi Dele i ja mislim da treba i svi mi da se pridružimo, vi da se pridružite toj želji, jer je ona idejni tvorac ovog programa koji, evo sad sam se raspravio sa Naletom, skoro 30 godina opstaje zbog vas. Zbog dama koje žele da budu uvek fit, da budu u formi, da budu lepe i da ostanu ovako to što ste vi. Ostani tu i svoj će broj. Hvala velika. 55, broj 55. Ko je? Milena je jedan od najstarijih članova, ne po godinama, nego po dolascima. Pa i po godinama. Ajde, devojčica. Crveni sam birala. Izvoli. Kapa i da se slikate svi. I sad ovako, sportsko-rekreativno društvo Nada treće doba. Poklanja u vrednosti od 12.000 dinara. Tri kvartala, znači ta koja je dobija nagradu, je uplatila sada da bi bila član i do sledeće godine, do decembra, ne mora da plaća članarinu, to je 12.000 dinara. Da opet bude sve legalno, izvolite. Transparentno, legalno. Znači, tri kvartala besplatno. Evo ga. Koji je broj? 15. Broj 15. Bravo. Čestitam. Ni ne treba. Ja vam želim prijatno večer. Vesni joj šoće neplanirano nešto da kaže, ne znam šta. Srećim jednim neplaniranim poklonom. Moja boja! Jeleno! Ja bi znao da te obim, ovim srcem se dovolim, da te volim
Srcem se dovola, a to lice za uvijek dvije noći. Ne prsteš mi ti, to je cvjetno raz i oči. Ne rozstaješ mi ti, a noć je duga. Ne dostaješ mi ti, ne dostaješ mi ti, dobra, dobra, dobra. Sada sam ti vidjeti te ovdje sa istim snegom na usnom tvoju. Pričaj o kiši, o bilo čemu, ne priča o sebi, još toga se bojim. Kao nekad, o ljubi me ježo, za ona dobra, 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 stara vremena. Ma baš je dobro, sad ti ruke, da je budu janir, maše crne svica, kaže, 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 da je maša nisa. Reci, živa bila odvojanir, mora za kako kad se takla mogu vremena, vidim malo šire sva. Kaže, tražim, uzam usta. Ne sam da sam se ljubila, kao divna me ljubila. Kad sam krenuo, a mi čim stari trud. Si vuole
pazio. A što da vese ne čuva, da vam kiše sakrio, preko kevi ja sam samo tu. Vreme brže proleti, ja nosim čizmenski dajke, mene je teško voleti. Se pune pole, a šulina glava roga. Opa! Digni suknju iznad gore, sam da ti je šarač, tu ti lepi nogama. Hej, dole ti mala senice, tu na moje slavne činije. Vata, šara, moje senice, razbi nešto. Thank you.
se je razom traži tu. Sve zbog male kada reci na kolici. Evo ovako, molim, sad mi treba komisija od tri člana. Vukice, Vukice dođi, Mikice dođi. I sa ove strane, ajde, Branka, moja Zrenjaninka. Evo ovako, biramo najbolju plesačicu. A nagrada je tajna. Komisija će odlučiti jel može jedna ona kaljinka ili šta smo prošli, pa imaš jedno, dve, tri, zlatni šal, pa tako dalje. A sad vi gledajte šta će. Sačicu, molim vas.
gospođa sede u zelenoj haljini? Marija Mandić. Marija Dil. Divno ste plesali. Jedan mesec sledeći u martu kada se plaća, imate besplatno 4000. Drugo, ustani. Dragane, dođi, Zvonko, dođi, Nale, dođi. Imamo i malo i vredni su. Oni mogu da odaberu svoju partnerku, plesat će valcer. Samo da kažem nešto, ja sam prvi put u životu svojim plesom igrom zaradila. Jedan valcer, ozbiljno idemo. Odaberite partnerke. Ja se sjećam svih onih dana, a ona je ostala sama. Dugo ljubi, ja to znam. Isu se me voli, jer sad ona drugo voli. Cijelom ću svijetu da lutam, da sam poravim na nju. U čašu ja rodim dane, u sve dane jer sam sam. Lakše je duša i srce me voli, jer sad ona drugo voli. U čašu ja rodim dane, u sve dane. Sve na boli, jer se to na drugo boli. Ste mi si bacila moj, rekla mi jesi prema. Sve dok mi bol, da sve vesi tam, zbog tebe obrijeću man. Dobra da se. I onda da ti nisi tu, ja vidim te u snu. Doradam se. I onda da ti nisi tu, ja vidim te u snu. Ako se udaš, da znaš, i bude mi samo tiho. Kad kažeš da ja popit ću rum, uzeti pištoljki bum. Doradam sve, doradam sve. I onda kad ti nisi tu, ja vidim celicu. Zvonko je pobedio. Išao u tančule. To se vi, ja vas častim, pijemo kafu, ovde plaćam. Partnerku i tebe vodim na kafu i ja.
jedno vidak slično, vrlala si voze. Zbogom kotice, mala skutice, mađarice, svađarice, srco. Prave strane popice, žali Bože, paliti vam druge moke. Ljušen mi ljušenije, s nevam zemlje i saksije, meni bavo ovo te zemlje, ljušen ne treba. Jed, dva, uvaca se, nek se opuša to dorokuša, šta god koga pokuša, uzecuje, pa nek samo muzu ima. Srebice, uspaljenice, i bačvanke, trobi drake, rozanata. Vine ste vi ženice, a već vidim ženicu se iz Banata. Ili iz Arabskih Emirata, zbog mi razajde. Život je kratko i to zvuči za čas. Jer ko zna šta li je, da
kada se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi, s nekom od naših pesama. Uvek se završi, s nekom od naših pesama. Uvek se završi, s nekom od naših pesama. Provosi, nema šanse, sa snom nema pomoći. Kao da ste na času. Idemo, Danica Grubor uvek vodi zmiju na času. Ajde, Danice, prva. Sedela si celo večer. Dobit ćeš jedan minus. Prva, svi koji su sedeli i koji su igrali, idemo svi u zmiju zajedno. U spinu, svi ustajemo, idemo svi zajedno, molim se. Moji su ljubavi, drugarice, mi se i rasuti po celom svetu. Ja sam selica, pa je ponekad sebe u letu. Da li to zubina, ko znaš šta li je? Kako se sretnemo, uvek se zalije. Uvek se zaruši, s nekom od ovako lijepim pesama naši. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se pica. Da li to sumira je, Bog zna šta li je. Kako se srpnemo, uvek se zalije. Uvek se zaruši, zakon o naši posebno. Smo živi i zdravi, još na mjesto. Da je pesma i vina, i da je švabo. Da su najbolje žene, uvek pored nas. Ovaj život je kratak. I treba da ga produžimo, da izgleda što duži, želije sve. Probaj da me ljudi se. Zvoj ljubav, ja moram da je kroj, sa puna jedna. U tebe si gore, na noci zveze. I jutra vedra. Da li to sumina je, Bog zna šta li je. Kako se sretne, uvek se zalije. Uvek se zaruši, znakom naših pesama. Pa smo živi i zdravi, još kad jaso. Da je pesme i vina i piva i daš malo. Da su najbolje žene, uvek pre nas. Jer ovaj život je tako. I proslovi smo čas. Smo živi i zdravi, još kao mjesto. Da pesme i vina, i da naš uvebo. Da su najbolje žene, uvek pored nas. Jer ovaj život je vrat. I proslovi smo čas. Moji su dobro, mi se ne jesu. Mi se ne sve. I ja sam solica, pa je ponekad. Zakon u letu. Da li je to sumina i ko zna što? Kako se zavije, uvek se zavije, uvek se zavuša. Znak ovo naši pesan. Uvek se zavuši. Znak ovo naši pesan. Uvek se zavuši. Znakom od naših pesana. Mi, Ivani, želimo srećan Božić i srećne novogodišnje praznike. Jedan aplauz za Ivanu, da to što brže prođe i da bude sve u redu.
poželim srećnu novu godinu i božićne praznike, da budete zdrave i da uživate. Ja bih molila moje kolege da vam kažu još nešto. Hvala vam što ste došli, još jednom srećno. Prošle godine sam vam poželeo da budete zdrave, lepe i napredne. I neke od nas su malo preterale u tom trećem delu, tako da vam neću to poželjeti i ove godine. Posle nam treba vremena da to napredno skinemo. Znači, da ste zdrave, lepe i opuštene. Nadam se da ćemo se družiti ovako i u narednim periodima, da će sve biti u redu i da ćete uživati ono što mi radimo sa vama. Sve najbolje, srećni praznici. Evo, godinu dana je prošlo od kad sam ja ušao u ovaj program. Nadam se da sam se uklopio. Družila sam se. Ja vas izuzetno sve cenim, poštujem, mogu kazati voli. I mogu da poželim vama isto ono što sam sebi želim, a to je daj Bože zdravlja, ostalo ćemo kupiti. Hvala vam. Ko ovdje stoji strašno? Pogledajte, stoji već jedan sat Ana, šef nadzornog odbora koja treba da preda pare muzici.